Mnogo humanih ljudi u Babušnici organizovalo je nabavku, pakovanje i distribuciju namirnica, lekova, sredstava za dezinfekciju i drugih potrepština onima koji nisu smeli i mogli da napuste svoje domove tokom trajanja vanrednog stanja uvedenog zbog epidemije koronavirusa. Ove akcije pomagali su lokalni privrednici, a bili su uključeni predstavnici nekoliko ustanova i oko 50 volontera udruženja Niketa Remizijanski, Pogled sa juga i Crvenog krsta Babušnice. Za pokazanu hrabrost i humanost predstavnici lokalne samouprave zahvalili su im dodelom priznanja i vaučera u vrednosti od 3.500 dinara. Zahvalnica znači eto da nam je opština i društvo odalo neko priznanje i ceni naš rad. A mi smo se organizovali, u stvari organizovali se naš osnivač sveštenik Slaviša i Ana Marija Antić i pomagali smo starima, delili smo im pomoć, radili smo i pre vanrednog stanja, ostajemo da radimo i posle vanrednog stanja, pomažemo deci. 52 sela imamo na teritoriji cele opštine i bilo je baš zahtevno da mi obiđemo svo to stanovništvo kom je u tom trenutku kome je trebala ta pomoć. Ova zahvalnica nam je itekako značajna, zahvaljujemo prevashodno predsednici opštine i celoj lokalnoj samoupravi što su uvidjeli naš trud i što su i pomagali znači i u samim aktivnostima. Mi smo se organizovali tako što su nama volonteri zaista iz dana u dana javljali, dolazili, nesebično pomagali u pakovanju paketa, u distribuciji same pomoći, u podeli hrane iz narodne kuhinje, nošenje svih namirnica koje su bile potrebne ljudima starijima od 65 godina koji zbog nastale situacije nisu bili u mogućnosti da izađu. Kada je situacija delovala da su nam svima ruke svezane, mi smo istupili i bili tu na raspolaganju svim. Nekako svi su bili uplašeni, a tu smo mi da vide nekoga svakog dana, da ih raspoložimo malo. Nisu zaboravljeni ni oni čiji je poziv da budu u prvoj liniji odbrane od virusa i da pomažu obolelima. Zahvalnice i vaučere u vrednosti od 7.000 dinara dobili su lekari i zdravstveni radnici Doma zdravlja Babušnice koji rade u COVID ambulanti i koji su angažovani na imunizaciji stanovništva protiv koronavirusa. Oni su nekako uspjeli u vanrednom stanju i u susret sa nekim novim virusom da održe naš zdravstveni sistem. Kažem, tu je lokalna samouprava da pomogne i pritekne pomoć što god bude bilo trebalo kako bi našim građanima obezbedili bolju zdravstvenu zaštitu. Meni je bila čast i zadovoljstvo danas da uručim ove zahvalnice i vaučere prvenstveno volonterima koji su nesebično dali doprinos u vreme vanrednog stanja usled pandemije COVID-19 i oni su primer svoje našoj omladini. Još jednom se pokazalo da društvo u kriznim vremenima može da opstane ukoliko se ujedini. U ovom slučaju ujedinjeno u borbi protiv nevidljivog neprijatelja.